Mišin Sneško. Mali zeka Miša je veoma uzbuđen. Dvorište je prikriveno snegom, uskliknuo je. Hajde da se takmičimo, doviknula njegova starija sestra. Neka najbolji Sneško pobedi. Ali Miša je suviše mali da napravi Sneška, smejao se Mišin brat. Ne, nisam, rekao je Miša ljutito. Miša je gledao kako njegov brat šapama sakuplja sneg na gomilu. Oblikuje veliku grudvu i kotrlja je po zemlji. Grudva postaje sve veća i veća i sada je velika kao sekina glava. To je lako, kaže Miša. Pravi grudvu i pokušava da je kotrlja po zemlji, ali istog časa se spotakne i padne na svoju grudvu, koja se raspršti u milion delića. Maleni, kaže mu brat, vidiš da ne umeš da praviš velike grudve. Mišina sestra već je napravila i ukrasila svog Sneška. Obmotala mu je ljubičasti šal oko vrata i stavila staru vunenu kapu na glavu. Možeš da mu staviš šargarepu kao nos ako želiš, kaže mu sestra. Mali Miša uzima šargarepu i pokušava da je zabode kao Sneškov nos, ali je toliko jako pritisnuo da se Sneškova glava raspala. Mišo, povikala je sestra, pa uništio si mi Sneška. Možda sam stvarno mali da napravim Sneška, razmišljao je Miša. Poknuo je glavu i krenuo, ne gledajući kuda ide, i udario je u drvo. Pa sav sneg sa grana sručio se na njega. Mali zeka bio je sav prekriven hladnim snegom. Potrčao je nazad da se požali bratu i sestri, ali na njegovo veliko iznenađenje, kada su ga ukratali, silno su se uplašili. U pomoć, vikao je brat. Sneško koji hoda! Mali Miša je protresao svoje krzno i otresao sneg. Brat i sestra su se nasmejali kada su shvatili da je to samo Miša. Mišo, rekao je brat, ti si pobedio u ovom takmičenju. Da, dodala je sestra. Napravio si najboljeg Sneška na svetu. Mišin Sneško. Mali zeka Miša je veoma uzbuđen. Dvorište je prikriveno snegom, uskliknuo je. Hajde da se takmičimo, doviknula njegova starija sestra. Neka najbolji Sneško pobedi. Ali Miša je suviše mali da napravi Sneška, smejao se Mišin brat. Ne, nisam, rekao je Miša ljutito. Miša je gledao kako njegov brat šapama sakuplja sneg na gomilu. Oblikuje veliku grudvu i kotrlja je po zemlji. Grudva postaje sve veća i veća i sada je velika kao sekina glava. To je lako, kaže Miša. Pravi grudvu i pokušava da je kotrlja po zemlji, ali istog časa se spotakne i padne na svoju grudvu, koja se raspršti u milion delića. Maleni, kaže mu brat, vidiš da ne umeš da praviš velike grudve. Mišina sestra već je napravila i ukrasila svog Sneška. Obmotala mu je ljubičasti šal oko vrata i stavila staru vunenu kapu na glavu. Možeš da mu staviš šargarepu kao nos ako želiš, kaže mu sestra. Mali Miša uzima šargarepu i pokušava da je zabode kao Sneškov nos, ali je toliko jako pritisnuo da se Sneškova glava raspala. Mišo, povikala je sestra, pa uništio si mi Sneška. Možda sam stvarno mali da napravim Sneška, razmišljao je Miša. Poknuo je glavu i krenuo, ne gledajući kuda ide, i udario je u drvo. Pa sav sneg sa grana sručio se na njega. Mali zeka bio je sav prekriven hladnim snegom. Potrčao je nazad da se požali bratu i sestri, ali na njegovo veliko iznenađenje, kada su ga ukratali, silno su se uplašili.
u pomoć, vikao je brat. Sneško koji hoda. Mali Miša je protresao svoje krzno i otresao sneg. Brat i sestra su se nasmejali kada su shvatili da je to samo Miša. Mišo, rekao je brat, ti si pobedio u ovom takmičenju. Da, dodala je sestra. Napravio si najboljeg Sneška na svetu. Mišin Sneško. Mali zeka Miša je veoma uzbuđen. Dvorište je prikriveno snegom, uskliknuo je. Hajde da se takmičimo, doviknula njegova starija sestra. Neka najbolji Sneško pobedi. Ali Miša je suviše mali da napravi Sneška, smejao se Mišin brat. Ne, nisam, rekao je Miša ljutito. Miša je gledao kako njegov brat šapama sakuplja sneg na gomilu. Oblikuje veliku grudvu i kotrlja je po zemlji. Grudva postaje sve veća i veća i sada je velika kao sekina glava. To je lako, kaže Miša. Pravi grudvu i pokušava da je kotrlja po zemlji, ali istog časa se spotakne i padne na svoju grudvu, koja se raspršti u milion delića. Maleni, kaže mu brat, vidiš da ne umeš da praviš velike grudve. Mišina sestra već je napravila i ukrasila svog Sneška. Obmotala mu je ljubičasti šal oko vrata i stavila staru vunenu kapu na glavu. Možeš da mu staviš šargarepu kao nos ako želiš, kaže mu sestra. Mali Miša uzima šargarepu i pokušava da je zabode kao Sneškov nos, ali je toliko jako pritisnuo da se Sneškova glava raspala. Mišo, povikala je sestra, pa uništio si mi Sneška. Možda sam stvarno mali da napravim Sneška, razmišljao je Miša. Poknuo je glavu i krenuo, ne gledajući kuda ide, i udario je u drvo. Pa sav sneg sa grana sručio se na njega. Mali zeka bio je sav prekriven hladnim snegom. Potrčao je nazad da se požali bratu i sestri, ali na njegovo veliko iznenađenje, kada su ga ukratali, silno su se uplašili. U pomoć, vikao je brat. Sneško koji hoda. Mali Miša je protresao svoje krzno i otresao sneg. Brat i sestra su se nasmejali kada su shvatili da je to samo Miša. Mišo, rekao je brat, ti si pobedio u ovom takmičenju. Da, dodala je sestra. Napravio si najboljeg Sneška na svetu. Mišin Sneško. Mali zeka Miša je veoma uzbuđen. Dvorište je prikriveno snegom, uskliknuo je. Hajde da se takmičimo, doviknula njegova starija sestra. Neka najbolji Sneško pobedi. Ali Miša je suviše mali da napravi Sneška, smejao se Mišin brat. Ne, nisam, rekao je Miša ljutito. Miša je gledao kako njegov brat šapama sakuplja sneg na gomilu. Oblikuje veliku grudvu i kotrlja je po zemlji. Grudva postaje sve veća i veća i sada je velika kao sekina glava. To je lako, kaže Miša. Pravi grudvu i pokušava da je kotrlja po zemlji, ali istog časa se spotakne i padne na svoju grudvu, koja se raspršti u milion delića. Maleni, kaže mu brat, vidiš da ne umeš da praviš velike grudve. Mišina sestra već je napravila i ukrasila svog Sneška. Obmotala mu je ljubičasti šal oko vrata i stavila staru vunenu kapu na glavu. Možeš da mu staviš šargarepu kao nos ako želiš, kaže mu sestra. Mali Miša uzima šargarepu i
pokušava da je zabode kao Sneškov nos, ali je toliko jako pritisnuo da se Sneškova glava raspala. Mišo, povikala je sestra, pa uništio si mi Sneška. Možda sam stvarno mali da napravim Sneška, razmišljao je Miša. Poknuo je glavu i krenuo, ne gledajući kuda ide, i udario je u drvo. Pa sav sneg sa grana sručio se na njega. Mali Zeka bio je sav prekriven hladnim snegom. Potrčao je nazad da se požali bratu i sestri, a i na njegovo veliko iznenađenje, kada su ga ukradali, stilno su se uplašili. "Upomoć, upomoć!" vikao je brat. "Sneško koji hoda!" Mali Miša je protresao svoje krzno i otresao sneg. Brat i sestra su se nasmejali kada su shvatili da je to samo Miša. "Mišo," rekao je brat, "ti si pobedio u ovom takmičenju." "Da, dodala je sestra. "Napravio si najboljeg Sneška na svetu." Mišin Sneško. Mali Zeka Miša je veoma uzbuđen. "Dvorište je prikriveno snegom," uskliknuo je. "Hajde da se takmičimo," doviknula njegova starija sestra. "Neka najbolji Sneško pobedi." "Ali Miša je suviše mali da napravi Sneška," smejao se Mišin brat. "Ne, nisam," rekao je Miša ljutito. Miša je gledao kako njegov brat šapama sakuplja sneg na gomilu. Oblikuje veliku grudvu i kotrlja je po zemlji. Grudva postaje sve veća i veća i sada je velika kao Zekina glava. "To je lako," kaže Miša. Pravi grudvu i pokušava da je kotrlja po zemlji, ali istog časa se spotakne i padne na svoju grudvu, koja se raspršti u milion delića. "Oh, maleni," kaže mu brat, "vidiš da ne umeš da praviš velike grudve." Mišina sestra već je napravila i ukrasila svog Sneška. Obmotala mu je ljubičasti šal oko vrata i stavila staru vunenu kapu na glavu. "Možeš da mu staviš šargarepu kao nos ako želiš," kaže mu sestra. Mali Miša uzima šargarepu i pokušava da je zabode kao Sneškov nos, ali je toliko jako pritisnuo da se Sneškova glava raspala. "Mišo," povikala je sestra, "pa uništio si mi Sneška." Možda sam stvarno mali da napravim Sneška, razmišljao je Miša. Poknuo je glavu i krenuo, ne gledajući kuda ide, i udario je u drvo. Pa sav sneg sa grana sručio se na njega. Mali Zeka bio je sav prekriven hladnim snegom. Potrčao je nazad da se požali bratu i sestri, a i na njegovo veliko iznenađenje, kada su ga ukradali, stilno su se uplašili. "Upomoć, upomoć!" vikao je brat. "Sneško koji hoda!" Mali Miša je protresao svoje krzno i otresao sneg. Brat i sestra su se nasmejali kada su shvatili da je to samo Miša. "Mišo," rekao je brat, "ti si pobedio u ovom takmičenju." Da, dodala je sestra. "Napravio si najboljeg Sneška na svetu."